Vuk Todorović prošao je sve selekcije srpske odbojkaške reprezentacije. Mladi Obrenovčanin, zahvaljujući odličnoj igri u Sloveniji gde je nosio dres ACH, a po mišljenju selektora Igora Kolakovića, bit će prvi dizač reprezentacije. Iza Vuka su dve uspešne godine u Ljubljani, što nam je i sam potvrdio. Imali smo u dve sezone dve triple krune i zaista jako sam zadovoljan kako su protekle moje prošle dve sezone. Imali smo u ligaškom delu dve sezone bez poraza, što zaista nije mala stvar. Tako da imam jako lepe uspomene iz Slovenije, tako da sam jako zadovoljan kako su protekle prošle dve sezone. Ne samo na parketu, već i na privatnom planu, Vuku je u posljednje dve godine sve polazilo za rukom. Nakon veritbe oženio je svoju devojku i postao otac. Kum na venčanju bio mu je drugi iz reprezentacije, Božidar Vučićević. Od kada sam otišao iz Vojvodine u Sloveniju, život mi se skroz promenio, oženio sam se i dobio sam i sina, tako da zaista protekla godina bila jako lepa za mene na životnom planu. I ništa, idemo dalje. U reprezentaciji Srbije koja se okupila u Beogradu uoči Lige nacija koja će se igrati u Japanu, polako dolazi do smene generacija. Naš sugrađanin veoma je skroman, ali će po svemu sudeći biti prvi dizač reprezentacije. Ne bih sad govorio o tome, to je na treneru da donese odluku ko će bude prvi, ko drugi. Ja sam tu da se trudim na svakom treningu, da dam svoj maksimum za ekipu i za sebe naravno. Tako da vidjet ćemo kako će da bude kada krene takmičenje. Igor Kolaković potvrdio je da će mladi tokom Lige nacija imati zapaženu ulogu u timu. Htio sam na tim pozicijama da dam šansu igračima koji su onako bili pomalo u sjenci ovih proteklih godina i koji konačno mislim da zaslužuju šansu da budu na toj poziciji. Tako da i Nikola Jović i Peković igraju zapaženu ulogu u svojim timovima, ali i ovi momci koji su ovdje zaslužuju pažnju i želim da se i oni razvijaju u pravcu kvalitete reprezentacije. Po završetku reprezentativnih obaveza Vuk se neće vratiti u Sloveniju, pakuje kofere i seli se u Poljsku. Čarni Radom se zove klub, tako da neki korak dalje. Kao što vidimo, Poljska liga je u zadnjih par godina, ako ne najjača uz Italiju, mislim, ja bih možda rekao trenutno i najjača liga na svetu, tako da neki korak dalje za mene, da vidim na kom sam ja nivou, da napredujem dalje i da mislim da je to dobro za moj nastavak karijere. Verujemo da će se Vuk iz Japana vratiti sa peharom Lige nacija, baš kao i 2019. kada je osvojio zlato sa reprezentacijom na evropskom prvenstvu.